volíme, ne, ne, nevolíme, volíme, ne, nevolíme, volíme, nevolíme, volíme, nevolíme. Mama nebrini za syna, samo malo flexa i gasira. Mama, mama nebrini za syna, samo malo flexa i gasira. Nisam uradio. A ucrni sinko, moje saočiće, samo ja to zabelažim inače. Može tako, sutra majku u školu da vidim, sutra majka da se ne crtala ovde. Ajde, Ana, Ana, pokaži ovom pacuru kako se radi domaći, pokaži kako se radi. Nisam ni ja stigla da uradim domaći, znate, nisam imala vremena stvarno, baš malo pre sam dolazila tamo kod vas u kancelariju, tražila sam vas da vam kažem da sam nove nokte sam uradila, vidite kakvi su, za 3 dana mi je BFF rođendan i dolazite kod moja BFF na rođendan, dođit ćete. A niste pozvani, a? Samo dođite i vidjet ćete na ulazu Đorđa Gorilu. E, njemu kažete me znati, on će vas pusti. A, stvarno nisam mogla svojim noktima da radim domaći. Šta ako se neki polomi? E, Ana, ovo od tebe nisam očekivala. E, ovo od tebe nisam očekivala. Mogla sam se kladim da si uradila. Da sam majku založila, sad bi je izgubila, znaš? E, baš si me razočarala. Ajde, Bogdane, ajde, daj Bogdane vamo skrca i sve. Pa, znate, profesorka, ja imam sestru, mlađu sestru, i meni mala sestra, baš mala, ko čvarak, i meni sestra pojela svesku, svesku koju mi domaći bio, kunem se. Je li imaš ti domaći ili ne? Ne. Pa je pre neko uopšte uradio domaći? Profesorka... Marulja jedna. E, braćo, znači, ne, to ne smemo da radimo test, braćo. Jer ja ako dobijem keca na testu, meni će, braćo, da zaključi keca. Zaključit će mi keca, brate, ne znam da mi verujete, ali keca, keci, da kec. Isto. Pa šta ćemo? E, dobra, begamo. Može, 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 begamo. Begamo, begamo, begamo. Alo, tebra, znači ne možeš samo ti tu da ostaneš, znači nikako, batice, ne možeš, moramo svi da pobegnemo. Požuri, pakuj, si te profesorka, požuri, bre. Ma neću ja, neću ja da bežim, ja sam učila. Alo, Milice, tebra, znači šta glumiš, ajde, pakuj, si idemo, znači svi bežimo, šta ti nije jasno kod toga, batice? Ne, ja ne mogu, ja stvarno ne mogu. I šta će sad da radimo, a? Šta će da radimo, a? Šta sad da radimo? Da se samo uništimo, a? Nataknimo je na kolac! Ne gubi se, Ana, a ti svi nemoj da si cala, znači, ako bežemo svi, bežemo svi, znači kako su zašučili, uči jedan, ne uči niko, tako to ide, a znaš ako jedan samo ostane, sve će da nas ukorišu, sve će da nas ukorišu, i mene, i njega, i njega, i njega, i sve ima da nas ukorišu, i da ukorišu. Ali meni stvarno nije jasno zašto bežite, mislim, ovo što sad učimo je zaista lako, i stvarno nima puno, i svi ćemo dobiti dobro ocjene, sigurno, verujte mi. A šta učimo? Jao, Bogdane, pa ti bre koliko si glup, ti si bre i mene sjebo, evo priznam ti, i mene si sjebo, ti bre ništa ne znaš, pa ti ne znaš ni da mi sad radimo truglići. Ana, Debra, ovo je istorija. Znam bre, znam, truglići, nekad i sad. E, ne, stiže profesorka, to, ajmo. Begaj, begaj. A da vas pitam, šta pa planirate sa njom da radimo? Ma pusti nju, Debra, beži. Odlazimo, pozdravi profesorku, smrdulja. Mama ti smrdulja. Šta si rekla? Ne, ja, učinilo ti se. Samo kažem, ja se nisam kupala 3 godine. E, tako je bolje. Evo me! Profesorka, svi su pobegli, svi su apsolutno pobegli. Ja sam im rekla, nemojte da bežite, i oni su opet pobegli. Tamo su otišli, policiju da zovem, jel da? Tamo su svi otišli stvarno, samo da ne bi radili test, a ja sam jedina ostala. Bravo, Milice, pa ti si naše zlato. Hvala. Aj, kući sam. Ali ja sam... Ti si ukor dobila. Sada da vidim što se tiče, ovdje da, ja sam...
nadam da vam se svidio i ugljik jeste, ovdje ostavite like, a i ako nije ostavite like i podržite video na društvenim mrežama. Zapite me na Instagramu Nikola Ana kako biste vidjeli najljepše slike i slike, i to je to. I također subscribe-te se na moj kanal ako to još uvijek niste uradili. A sada pređite na neki od ova dva ovdje videa, a mi se vidimo u narednom videu. Da, pozdrav!